Gospodine predsedavajući, zahvaljujem. Gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici, Odbor za kulturu i informisanje nije prihvatio predlog izmena i dopuna Zakona o kulturi u načelu na svojoj današnjoj sednici. Kao što je većini kolega poznato, to je situacija koja se veoma retko dešava u Skupštini. Mislim da bi bilo važno da svi zajedno iz toga izvučemo neke pouke. Posebno mislim da te pouke treba da izvuku predstavnici predlagača, odnosno ministar kulture i njegovi saradnici. Po mom mišljenju, danas su narodni poslanici imali priliku da čuju obrazloženja predstavnika gotovo svih umetničkih udruženja u Srbiji, Nacionalnog saveta za kulturu, argumentima i amandmanima koji oni podnose već mesecima od kada se ovaj zakon nalazi u proceduri. I mislim da je odbor odgovorno postupio, jer je očigledno da ima dobar broj rešenja oko kojih i dalje postoje dileme oko njihove primenjivosti i svrsishodnosti kada je u pitanju funkcionisanja ustanova kulture i samostalnosti, odnosno rada naših umetnika. Pred nama su dva moguća scenarija koje nam daje poslovnik i zakon. Jedan je da se razumno pogledaju svi amandmani koji su podneti, ako se ne varam, ima ih oko 80, da se veliki broj usvoji ukoliko mislimo da ovaj zakon popravimo. Druga je mogućnost, naravno, da se zakon povuče, njega može da povuče samo predlagač i moje je bilo da samo podsjetim na mogućnosti koje su pred nama i da zaključim time što ću reći sledeće. Da je gospodin ministar ili bar državni sekretar ili bar pomoćnik iz Ministarstva kulture, što bi bio red, kada se podnosi ovako važan zakon, a rekla bih i to da je ovo prvi zakon iz oblasti i jedini zakon iz oblasti kulture koji je ministar u svom mandatu predložio Skupštini, da je bio prisutan na sednici, možda bi ishod glasanja na Odboru za kulturu bio drugačiji. Zahvaljujem.